povodom 8. marta, Dana žena, Kulturno-obrazovni centar i opština Šid, organizovali smo zajedno predstavu Bračna komedija, pozorišne scene Maska i Šapca, gde glumački par Ivan Tomašević i Aneta Tomašević, već poznati glumci, kroz jednu onako bračnu zavrzlamu tokom jednog ručka će nas zabaviti, dosta komičnih delova i predstava onako skoro bila je premijera u Šabačkom narodnom pozorištu, onako je baš odjeknula, dosta dobro prolaze, pratim ih pa onda vidim da dosta igraju, reakcija publike je odlična, tako da verujem i da će Šiđani biti zadovoljni, a na kraju krajeva potrebno nam je u ovim danima malo razonode i smeha. Karte su u prodaji u našoj knjižari Dosite i po ceni od 400 dinara, tako da evo, ja pozivam sve građane da požure i rezervišu sebi mesto za jedno zanimljivo veče u Kulturno-obrazovnom centru.